Draga braćo i sestre, dragi prijatelji Božje reči, vi koji ste ovde i koji nas pratite preko interneta bilo gde da ste, želim vam Božji blagoslov zdravlja, mira i mudrosti nebeske. Ne znam šta bi više od ovoga mogao da vam poželim ovog dana. Hvala Bogu da možemo u miru da se okupimo i da proučavamo Božju reč koja je uvijek važna za naš duhovni život, pa i telesni. Bilo je to prošle godine kada smo išli na odmor zajedno sa našom decom i njihovom decom, našim unucima. Kad kažem našom decom, naša su deca već starija od mene, bar po znanju. Kada kažem deca, mislim na unuke. I imali smo lep smeštaj i naročito za decu je bilo veoma lepo pripremljeno. To su dečiji bazeni gde deca mogu da se kupaju i da se igraju. I naš unuk, koji je danas tu, lepo se igrao i kada su došli kući, on je rekao, ja bi išao kući. Pa jel ti nije lepo ovde? Vidiš kako je fino tu i lepo si se kupao. Pa jeste, ali ja bi išao kući u moj krevet, najlepše je. Naravno, nisu to roditelji mogli ispuniti tu želju. Ali slično se desilo i sa unukom od naše ćerke. Išli smo u Winnipeg, posetili njih. Tamo i baš tih dana je trebalo ići zubaru. I bio je neki malo viši poduhvat i zubar je rekao moraju je opiti dok urade to i kasnije će sve biti u redu. I opili su je i uradili što su trebali uraditi oko zuba. I prve reči kad se probudila, znate koje je bilo? Idemo kući. Idemo kući. Kuća roditelja je najlepša kuća. Zašto je kuća roditelja kuća najsigurnija, najlepša, najveća? Zašto se to dešava? Zašto je kuća najlepša? Zato što su tamo roditelji, tamo su oni koji se brinu o svojoj deci i oni koji čuvaju svoju decu. Bilo da je ovakva, to je najlepša kuća. Bilo da je ovakva, opet je to najlepša kuća. Bilo da je ovakva, to je za decu najlepša kuća. Bilo da je ovakva, još uvijek je za dete njegova najbolja kuća. Bilo da je ovakva, ovo u stvari nije kuća, ovdje se stanovi, otprilike negde 450 do 500 kvadratnih metara stan, ali je deca koja odrastu u takvom stanu, to je za njih najlepša kuća, najlepši dom. Bilo da je iznajmljen, bilo da je lični, lična svojina. Bilo da je ovakva kuća, to je za njih najlepša kuća, bar dok su mali. A znam i one koji su odrasli u jednoj ovakvoj kući i koji neće da žive tu u toj kući. Oni hoće sami da budu samostalni u svojoj kući, takozvanoj svojoj kući, iako je iznajmljena. Dakle, sve to nije toliko bitno, ali svako od nas ima svoju kuću, svoj stan, bilo da je lična svojina, bilo da smo iznajmili, ali tu je naš nameštaj, tu su naše stvari, tu je naša familija, najuža. Mi smo dekorisali, stavili slike koje hoćemo i to je naš najlepši dom. To je naša najlepša kuća. I ima ona izreka u našem narodu, vi se sećate dobro, svuda pođi, a svojoj kući dođi. Nekako kod kuće je najopuštenije, najlepše, najmirnije. Ovo su dakle kuće koje mi poznajemo i koje su nama poznate gde mi živimo, koje smo vidjeli, za koje smo čuli i tako dalje.
Međutim, nas danas interesuje šta Sveto pismo govori o kući. Mi smo nešto malo čuli u uvodnom tekstu, ali želeo bih da vidimo šta je sam Isus rekao, šta je sam Bog rekao o njegovoj kući. Mene interesuje to zato što on želi da budemo sa njim u njegovoj kući. Kakva je ta Božja kuća? I sam Isus kaže u stih koji smo čitali u Jovanovom evanđelju, to je u 14. glavi, možemo ga ponovo naći i da zajedno pratimo šta Isus kaže. Čitaću dakle iz Evanđelja po Jovanu 14. glave od 1. do 3. stiha. Da se ne plaši srce vaše. Vi se sećate da Isus govori ovde svojim učenicima koji su bili oko njega i hteli su da čuju poruku koju njihov učitelj ima pre nego što ode od njih. I on kaže, dobro poznate reči, da se ne plaši srce vaše, verujte Boga i mene verujte. Mnogi su stanovi u kući oca mojega, a da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripravim mesto. I kad otidem i pripravim vam mesto, opet ću doći i uzeću vas k sebi da i vi budete gde sam ja. Najdivnije i najlepše ohrabrenje je to da je Isus obećao i da će on ispuniti svoje obećanje. Opet ću doći i uzeću vas k sebi da i vi budete tamo gde sam ja. A gde je on? Glavna misao je danas na drugi stih, prvi deo koji kaže mnogi su stanovi u kući oca mojega. Mnogi su stanovi u kući oca mojega. Koliko to Gospod ima stanova? Da li je dovoljno za sve, počevši od Adama pa do nas danas? Hoće li biti dovoljno, hoće li biti dovoljno veliki? Da li će biti od 5 kvadrata ili 450 ili 500 kvadrata, ja ne znam. Ali ono što znam, a to je da ćemo svi biti zadovoljni, da ćemo biti srećni i radosni zato što nam je Bog omogućio da budemo u tom stanu. Dakle, kuća za koju Isus govori, on kaže ima mnogo i ima dovoljno za sve. Šta prorok Isaja govori, odnosno šta Bog govori preko proroka Isaije u 66. glavi knjige proroka Isaije, 66. glava, čitamo prvi i drugi stih. Ovako veli Gospod, dakle sam Gospod Bog govori, nebo je presto moj i zemlja podnožje nogama mojim. Gde je dom koji biste mi sazidali i gde je mesto za moje počivanje? Šta Bog kaže? Nebo je presto moj. Nebo, nama nedostižno, samo pojam, nebo, visoko. Nebo je presto moj, a zemlja podnože nogama mojim. Gde je dom koji biste mi sazidali, gde je mesto za moje počivanje, govori Gospod. U Delima apostolskim isto je u propovedi prvog mučenika Stefana koji je bio kamenisan, on drži propoved pre njegovog pogubljenja i on isto tako kaže, nebo je mesto, presto Božji. A zemlja je podnožje nogama mojima. U Delima 7.49 čitamo. Kako ćete mi kuću sazidati, govori Gospod, ili koje je mesto za moje počivanje? Nebo presto moj, a podnožje nogama mojim zemlja. Nešto ogromno, nezamislivo za nas. Pa onda u 1. Carevi 8.27 kaže nebo i nebesa nad nebesima ne mogu te obuhvatiti. Nebo i nebesa nad nebesima ne mogu te obuhvatiti. A kamoli ovaj dom što ga sazidah? Sjećate se ko je to rekao? To je rekao Solomon prilikom posvećenja hrama koga je sazidao. I on kaže,
I u drugoj dnevniku je isto zapisano 2:6. A ko bi mogao Bogu sazidati dom, kuću? Da Bogu sazida dom. Kad ga nebo i nebesa na nebesima ne mogu obuhvatiti, a ko sam ja da mu sazidam dom, nego samo da se kadi pred njim. Mi bismo kazali, Bog je ogroman, silan. Sve što mogu, a to je samo da kleknem pred njim i da mu se molim. To je sve što znam i što mogu. A šta drugo Bog i očekuje od mene? Ne čeka da mu sazidam dom, da mu sazidam kuću gdje će da prebiva, nego čeka da prebiva u nama, u našem srcu. Pa onda prorok Malahija kaže u 3. glavi, 10. stihu, nama dobro poznati tekstovi koje čitamo obično za darovanja. On kaže, donesite sve desetke, gde? U moje spreme, da bude hrane u mojoj kući. Da bude hrane u mojoj kući. Možda neko zamišlja, Bog ima neku veliku spremu, magacin veliki na nebu, i kad mi dajemo darove, naši blagajnici šalju to Bogu na neki način i nose i tamo Bog slaže, i onda kad neko treba, posebno kada se moli Bogu za pomoć, onda Bog otvori riznicu i izruči iz nebeske riznice. Možda tako? To je, ako zamišljamo da je to Božja kuća gore negdje na nebu. A u stvari Božja je kuća tu, među nama. Bog prebiva među nama. Jednostavno, ne možemo dokučiti ono što Bog želi da nam objasni koja je njegova kuća. Čak šta više, koliko Bogu treba naših novaca? Da on slaže tamo i da kaže, o, kako je dobar moj narod, vidi koliko sam dobio od moga naroda. Kaže, pa sve je moje, kaže Gospod, sve je moje. Ja sam vam dao, ja sam vam dao zdravlje, ja sam vam dao da možete zaraditi, ja sam vam dao da možete imati kuću da prebivate na ovoj zemlji. Meni ne treba. Pa šta onda treba Bogu? Njemu treba naša kuća. Kuća našeg tela. Kuća našeg tela. O tome čitamo u 1. Korinćanima u 6. glavi. Hajde da vidimo šta tamo kaže. 1. Korinćanima 6. glava. 19. stih. 6. glava, 19. stih. Kaže ovako, ili ne znate da su telesa vaša crkva Svetoga Duha koji živi u vama, kojega imate od Boga i niste svoji. Jer ste kupljeni skupo, proslavite dakle Boga u telesima svojim i u dušama svojim. Gde Bog želi da ga proslavimo? Ovde, već na zemlji. On kaže, vi ste crkva Boga živoga. U 2. Korinćanima, u 5. glavi, samo malo dalje, čitamo sljedeće reči. 2. Korinćanima, 5. glava, 1. i 2. stih. Jer znamo da se zemaljska naša kuća tela raskopa, imamo zgradu od Boga, kuću nerukotvorenu, večnu na nebesima. O kojoj kući Bog ovdje govori? O kući našeg tela. Na nebu će biti novo nebo, nova zemlja, novo telo, preobraženo telo koje će biti slično Hristovom, bezgrešni ćemo biti. Isus govori o zgradi tela svojega. Kako Isus govori o zgradi tela svojega? Imamo dva slučaja, odnosno jedan isti slučaj, samo je zapisan na dva mjesta. Prvi je zapisan u Evanđelju po Jovanu 2. glavi od 19 do 21. Možemo čitati. Evanđelje po Jovanu, 2. glava. Čitamo od 19. do 21. stiha. Isus odgovori i reče,
To je kada su hteli da ga optuže za bilo šta da bi mogli naći razlog zašto da ga ubiju. Od 19 do 21. Isus odgovori i reče, razvalite ovu crkvu i za tri dana ću je podignuti. A Jevreji rekoše, 46 godina je građena ova crkva i ti za tri dana da je podigneš. A on govoraše, za čega? Za crkvu tela svojega. On govoraše za crkvu tela svojega. Međutim, kada su ga optužili, kaže, našli su dva lažna svedoka. Tražili su mnogo šta da ga optuže i nisu našli. I onda su najzad doveli dva lažna svedoka. I šta su ti lažni svedoci? Kako su oni rekli? U Mateju stoji zapisano u 26. stihu. Evanđelje po Mateju, 26. glava, od 59. do 61. Ako ste našli, možemo čitati. Evanđelje po Mateju, 26. glava, 59. do 61. A glavari sveštenički i starešine i sav zbor tražahu lažna svjedočanstva na Isusa da bi ga ubili. I ne nađoše, i premda mnogi lažni svjedoci dolaziše, ne nađoše. Najposle dođoše dva lažna svjedoka. I šta su oni rekli? I rekoše, on je kazao, ja mogu razvaliti crkvu Božju i za tri dana načiniti je. A drugi koji bio sa njim kaže, jeste, i ja sam čuo to isto. On je rekao, razvalit ću crkvu Božju i za tri dana ću je načiniti. Međutim, da li Isus tako rekao? Ponovit ćemo još jedan put. Šta je Isus rekao? Isus kaže, razvalite ovu crkvu, misleći na sebe, i za tri dana podignut ću je. Je li to bilo tako? Bilo je. Isus je treći dan ustao kada je govorio o crkvi tela svojega. A oni su ga optužili, oni kažu da Isus rekao, ja mogu razvaliti ovu crkvu i ja ću je napraviti za tri dana. Šta znači igra reči? Ili pogrešno protumačeno, pogrešno razumevanje šta može učiniti. Katastrofu može da napravi. Ja verujem da ste vi to doživjeli u vašem životu. Da ste rekli jedno, a da je sasvim drugačije protumačeno. Katastrofa može biti i to pogubna. Ako hoćemo da budemo naslednici večnih stanova, naslednici stana večnoga oca, moramo iz ljubavi činiti njegovu volju. U Mateju 7. glavi 21. stihu čitamo sljedeće reči. Evanđelje po Mateju 7. glava 21. stih. Neće svaki koji mi govori Gospode, Gospode, ući u carstvo nebesko, no koji čini po volji Oca mojega koji je na nebesima. Oni koji čine po volji Oca nebeskoga, oni će imati večni život. Ako volim svoga oca, ako volim svoje roditelje, onda ću izvršavati ono što oni očekuju od mene. Ako volim svog nebeskog oca, onda ću izvršavati ono što on očekuje od mene. I što on zapoveda, znajući da će mi on dati divnu nagradu, nagradu večnog života u zajednici sa njim. Svaka kuća ima glavni ulaz gde ulaze posetioci. Kako se zovu vrata kroz koja ulazimo u večno carstvo nebeskog oca? Kako se zovu vrata kroz koja ulazimo u večni život, u kuću našeg nebeskog oca? Kako se zovu? Isus. Tačno, vi ostali kao da niste sigurni ili niste dobro čuli. Vrata kroz koja jedino možemo ući u večni život, u kuću nebeskog oca je sam Isus Hristos. Kako to znamo?
Pa znamo zato što je to sam Isus rekao. A gdje je to zapisano? U Jovanu, Evanđelju po Jovanu, u 7. glavi. Idemo da pročitamo i te tekstove. Evanđelje po Jovanu, 7. glava. 7. i 9. stih. Kaže, ja sam vrata. Ja sam vrata, kaže dva puta u stvari. U 7. stihu kaže, ja sam vrata kovcama. A u 9. stihu kaže, ja sam vrata, ko uđe kroz me, spašće se. I ući će, izići će i pašu će naći. Znači, jedino kroz Isusa Hrista možemo ući u naš nebeski dom. Kada je sestra White vidjela u viziji sve ono što je Bog otkrio i kada pokušava da opiše sve i kada je shvatila veličinu i slavu Božje kuće i prednosti koju je Gospod dao, ona kaže, osjećam da moram da uzviknem, idemo kući. 8. svjetsko svjedočanstvo, 283. strana originala. Ima jedna poznata priča, verujem da ste je čuli odavno, koja kruži i ide otprilike ovako u najkraćem smislu rečena. Pitali su jednu malu devojčicu od 5 godina, kako bi ti opisala Boga? Koliki je Bog za tebe? A ona je kazala, posle kraćeg razmišljanja, Bog je ogroman, silan, da ne može stati u ceo svemir, na celo nebo. A u isto vrijeme tako mali da može stati u mom malom srcu. I tačno je ona odgovorila, srce naše gdje Bog želi da prebiva. Bog želi da vidim u njemu nebeskog Oca, savršenog stvoritelja koji se brine o nama. U njemu imamo najbolju i najveću sigurnost i možemo biti ponosni njime. Sjećam se, bilo je to prilično davno, ali još uvijek se sjećam zato što je veoma interesantno bilo. Radio sam u jednoj kući u Torontu i tamo je bio jedan otac i majka, imali su jednog sinčića, negdje oko 5 godina. Jedno jutro kada sam ušao, on kaže, čika Milane, moj tata je na prvoj stranici novina, Toronto Star. Znate da su to jedne od poznatijih novina u Torontu. A ja ga pitam, a je li po dobrom ili po lošem? Jel može biti jedno, može biti i drugo. A on kaže, dobro. Šta je bilo u stvari, on je postao izabran za potpredsjednika jedne velike kompanije. I bio je na prvoj stranici novina. Čime se mi ponosimo? Na kojoj stranici je naš nebeski Otac? Hoćemo li imati povjerenja u njega? Imamo li potpunu sigurnost u njemu i u njegovim riječima koje nam je dao? Sestra White, razmišljajući o tome, govori u Put Hristu koji imate u vašim programima. Možete otvoriti zajedno sa mnom i uzeti da pročitamo zajedno, jer je veoma značajan citat, bar za mene, koji nam otkriva veličinu, dubinu Božje ljubavi i koliko imamo prednosti da uđemo na Božja vrata u nebeski grad. Uskoro će se nebeska vrata otvoriti širom Božjoj deci. Kada sestra White kaže uskoro, mi kažemo pa kad je ona to pisala pre više od 100 godina. Međutim, koliki je naš život? Da kažemo 100 ili 120 godina, koliko god da je, to je veoma brzo prođe. Zato i kažem, moje deca su već starija od mene. Ali život koji mi živimo je veoma kratak
i zato će vrlo brzo se otvoriti nebeska vrata. Za koga? Božjoj deci i do njih, do njihovih ušiju dopreće kao najlepša muzika reči koje će izgovoriti njihov car slave. Hodite, blagosloveni oca mojega, primite carstvo koje vam je pripravljeno od postanja sveta. Tada će spaseni biti pozdravljeni dobrodošlicom u domu koji je Isus pripremio za njih. Njihovo društvo neće više biti kao što je bilo na ovoj grešnoj zemlji. Zemlji lažljivici, idolopoklonici, nečisti i neverni. Oni će se družiti sa onima koji su pobedili Sotonu i greh i koji su Božjom milošću izgradili savršeni karakter. Zapamtite, savršeni karakter, to je kuća koju mi gradimo. Kuća koja ostaje za večni život. Sve što će okružavati nas i što nas danas okružuje, propašće, izgoreće. Međutim, karakter koji smo izgradili po uzoru na Hrista ostaje kroz u večnost. Svaka sklonost grehu, svako nesavršenstvo koje je prionulo za njih na ovoj zemlji, oprala je Hristova krv. Iz njih će zračiti lepota i savršenstvo Hristovog karaktera, što je od mnogo veće važnosti nego sam spoljašnji sjaj. Oni će kao bezgrešna bića stajati pred velikim belim prestolom i dobit će slavu i preimućstvo anđela. Drugi citat koji nalazimo također u knjizi Upoznaj Isusa, upravo ovog jutra smo mogli čitati, vi koji ste čitali, kaže ovako: porodica dobija ime prema ocu, oni koji uđu u nebeske stanove imaće ime oca i ime Božjeg grada napisane na svojim čelima. Oni će nositi božanski natpis i biti učesnici u božanskoj prirodi. Ima li šta veće? Šta da kažemo posle svega ovoga? Jeste li umorni? Ja jesam. Hajdemo kući našeg nebeskog Oca. Amin.